Uroši, suviše si mlad, ja bih rekao, da te pritisnu ovakve muke kakve su pritisle radnički tokom ove sezone, ali ja se nadam da si uspao nekako da se odupraš od sve to i igraš normalno. Događalo se svašta i ja sam danas došao da pokušam da govorimo samo o fudbalu, da ostavimo sve ono drugo po strani i da sačekamo kakva će nam se sudbina zadesiti. Kako vi razmišljate? Pred vama su dve veoma značajne nedelje u kojima možete da odigrate dobro i da pobedite, ali da opet ne bude onako kako vi želite i obrnuto. Kako je, šta je u vašem glavama, u slučionici, jel strepite, jel ima neke tišine koja nešto govori, kako se osjećate? Pa da, sigurno da boli to što nije bilo sve do nas u ovom prvenstvu i što nismo, eto, zbog nekih nefutbalskih stvari, verovatno, udošli u situaciju u kojoj smo sada da se ne odlučujemo o svojoj sudbini u poslednja dva kole, da moramo da zavisimo od drugih, a opet sa druge strane mislim da nije bilo tih nefutbalskih stvari, da bi smo mi ostali u ligi već pre 4-5 kola. Toliko se toga događalo, eto, ipak još uvek, makar matematički, imate šanse, naravno, da ćemo pogledavati na meč koji igra Temnić sa ekipom Sloboda, ali mi moramo da gledamo i naš. Pa dobro, sigurno nada poslednje umire i mi se svi nadamo tako da će taj Temnić da odigra u punom sastavu i da odigra maksimalnu utakmicu i da igra fudbal i da, ajde, da se nadamo da će osvojiti 3 boda koja bi nama značila nadu da u poslednjem kolu odlučujemo sami o svojoj sudbini, ako naravno ovde pobedimo u subotu Inđiju, a mislim da se ovde kući mi pitamo i da ne bi trebalo dođe u pitanje pobjeda. Uroša, ako ti nešto želim u ovom trenutku i kao futbaleru i kao mladom čovjeku, to je da i iduće godine nosiš beli dres u prvoj ligi. Hvala. Neka je sa srećom. Hvala.